Da, društvo. Dobro je došli na moj kanal i u moju kuhinju. I evo društvo, konačno temperatura pala. A to znači samo jedno. Može se uključi redna i neće bude vrućina. I naravno, šta ćemo u odrepo testu. Pripremljeno brašno, ulupano jedno jaje unutra. Stavit ćemo, pošto ovdje ima malo jače od pola kilograma brašna, stavit ćemo ovako, jedna, dve, tri, četiri i još malo, kaščica suvog kvasca, stavit ćemo jedna, dve, tri kaščice soli i stavit ćemo nešto malo biber, bože bibera šećera, izvinjavam se svima, evo recimo dve i pol kaščice, čisto da kvasac ima s čim da radi. Topla voda, umesit ćemo najobičnije testo i ostavit ćemo ga da naraste. E, kad smo testo skoro pa umesili, da vidite kako ono još uvijek nije dovoljno umešano. E sad, ono što želite, ako želite mnogo šareno, podelit ćete testo u više delova. Ako želite samo dve boje, podelit ćete testo u dva dela. Ja ću ovog puta da radim sa dve boje, znači matičnom bojom testa, belom i crvenom. Naprosto ću prepolovim testo na pola. Jednu polovinu ću ovako ostavim, a drugu polovinu ću ovako da uzmem malo ulja, da nanesem na radnu površinu, ovako. I u ovu polovinu, koja još uvijek nije dobro odrađena i urađena, naprosto ću sad suditi crvenu boju. E sad, ko ne voli da mu ruke budu šarene, ovo nek radi rukavicama. Dobro ćemo uraditi i izraditi testo, što da bi se ono što lepše umesilo, što zato da bi se ova boja što bolje razradila u njemu i da bismo dobili crveno ili eventualno tamno rozo testo, uopšte poznato, bilo koju boju dodajte u testo, ona bude mnogo svetlija nego što bi trebalo da bude. Znači, ovo ćemo odradimo da dobijemo crvenu boju, a drugu polovinu ćemo ostaviti belu i samo ćemo je doradimo do konačnog mešanja, ono da se umesi do kraja. Evo, društvo, samo da vidite, znači kad smo umesili testo, dobro razradili boju, naprosto evo stavite ovako u dva odvojena čančita, premažite ih ili uljem ili stavite brašno da se ne lepe i pustite da narastu. Koliko? Po principu onoliko koliko je potrebno da se udvostruči testo, a to zavisi i od brašna, i od temperature, i od toga koliko ste kvasta stavili, i od svačega nešto. Znači naprosto ostavite da naraste, trebalo bi da udvostruči masu kroz nekih pola sata, 45 minuta, pa ćemo da nastavimo dalje. E, društvo, kao što možete da vidite, naše testo je lijepo naraslo. Ja sam ovdje sa strane uzela najobičniju krišku sira, dodala sam malo pavlake i evo da vidite koju, ove tri kaščice šećera. Napravila sam slatki preliv, odnosno slatki preliv od sira, a ovaj drugi, to isto bez šećera sa malo soli da bude slan. Šta radimo dalje? Uzet ćemo prvo belo testo, napravit ćemo jedan onako pravougaonik i preko njega ćemo razvučemo ovo crveno ili više roza nego crveno. Znači, pobrašnili smo kompletnu površinu i ovdje jedno parče smo pobrašnili da možemo da njega stavimo ovo belo testo kad završimo rad s njim. Znači, nemojte ga premešujete i bilo šta radite od njega, samo ga izvadite tako iz ćase i evo. Ono je već lijepo masno zato što smo stavljali ugulje na njega. I ne previše, evo ga, koliko vam dozvoljava, to
sad što nije pravilan pravougaonik, nije ni toliko važno. Sad ćemo ga premestimo, možete ga malo rukom modifikujete, da bi ono tijelo otišlo u pravougaoni oblik. Malo ćemo pobrašimo samu površinu, da bi ga lakše preneli. To već znate, ono preko oklagije kako ide. Ja, da se ono ne bi zalepilo za oklagiju. Ovako. I to ćemo isto da uradimo i sa crvenim krestom. Ovako. Znači malo ga ovako pređite. I samo da možemo da radimo dalje. Znači da možemo da ga spustimo, da bi ono bilo lepo u tom obliku ostalo. Evo, vidite da se ono nije zalepilo. Sad samo još malo ovako rukom i dobili smo koliko toliko pravilan pravougaonik. To ćemo isto da uradimo sa crvenim krestom. Parčići što smo krojili. Ovaj komadić nije ničim premazan, samo je umotan ovako u rolnu, vidite. Potrudite se da ta rolna ostane dole i ono što možete da uradite, ostavite tako. Ali ako imate volje, lagano zasecite samu površinu, znači nećemo ići do kraja, nego samo ćemo lagano ovako da zasečemo. Evo. Umotat ćemo ovako u spiralicu i napravit ćemo ovako kao znak pitanja. I to ćemo ponoviti, znači lagano zasečamo, ne idemo do kraja. Sad ovo parče ostalo i tamo ni ovo majde, bit će veći znak pitanja. Znači ponavljam, lagano ovako zasečamo i samo umotate ovako u rolnicu. Evo. I ovo parče spustite dole, malo ga zavrnite. Sve to ide u pleh koji je naravno podmazan i opet ostavimo da stoji dok ne naraste. Možemo premažemo jajetom koje smo lupali i one slane, ajde recimo, možemo da pospemo susamo. Znači ništa naročito,
samo ćemo sad to tako kako stoji, da premažemo jaje sa umućenim jajem. Ovako, ovo su ovdje slatke. Nećemo. Vidite kako oni kako rastu, one se, kako raste, one se šire. I naravno, kad je dizano testo u pitanju, da one neće ostati baš uvijek istog oblika kog ste ga napravili. Naprosto ne može. Evo, polako raste i gubi svoj oblik, ali je to u principu to. Sad se ponavljam, ostavit ćemo da naraste i kad naraste, u zagrejenu vernu na 220 stepeni, ovo su sitni paščići, njima je dovoljno 15 minuta i gotovi su. Prednost, brzo gotovo, ali kao što rekoh na samom početku videa, pala temperatura i nećemo se baš nešto ekstra preznojimo dok ne napravimo ovu našu slanišicu, poslasticu, kako god. Vidimo se društvo kad bude gotovo. Evo društvo, nakon nekih 15-20 minuta u rerni, naši šareni pužići su gotovi. Znate da su gotovi zato što se ovdje testo već počelo razdvaja. A vidjeli ste i sami, nije ono Bog zna koliko debelo i koliko krupno da mora nešto ekstra da se peče. Evo vidite kako izgledaju ovi koji su motani onako i seckani, baš izgledaju lepo i dekorativno. Pa društvo, ako vam se sviđa, vi šerujte, lajkujte, komentarišite, upišite se u pratioce i uskoro se vidimo sa nečim drugim. Prijatno!